Dobro veče svima. Da li se čujemo uopšte? Molim feedback iz četa. Da li se čujemo? Radi, kaže Joca. Joci kaže radi, Sava kaže radi. Dobro veče svima. Dobro veče Vlad. On Flat Earth, dobroveče. Danas sam te video na Flat Earth debati kod Nathana i svaka čast za onaj super chat što si uradio. Vlad je naš brat. I ajde ja sad komeks da pozdravim sve. Gile, dobroveče. Nevan Šepac, dobroveče. Markonius, Femex, Joci, Domagoj Štamac, Soul Good, Zlatan Filipović, Rade Šestić, Boka, Komarna, pozdrav, Sava, pozdrav, Dejan Vukić, pozdrav, koga još nisam pozdravio, Miroslav Srb, pozdrav, koji još tu, Markonius, pozdrav, Zlatan Filipović, Stojan Martić, pozdrav. Pozdrav ljudi, evo, ovaj današnji hangout smo, to je bila, pardon, ideja, Giletova i moja, da se skupimo, znači, tipa 2 na 2, znači dva ravnozemljaša i dva i dvojica heliocentrista, da razmenimo malo onako utiske, tako da smo pozvali Petra Drapšina i Vila Maju pod nicknameom Seronja. Sad vidim da je Vila Maja, to je Seronja tu, ali ne vidim Drapšina. Ajde, da li može neko da kaže, e da, samo da kažem, pozdravljam i Boba i Moketa, Milana, koji su ovde samo kao gosti, neće se uključivati da ne bi nadjačali broj u diskusiji, a evo ga i Petar. Ajde sad samo da probamo, bravo, da probamo samo da li se čujemo, ajde Gile da kaže koju reč, Petar da pozdravi i Vila Maja, tako da vidimo samo da li se svi dobro čujemo, pa ćemo da nastavimo dalje. Ja se mutiram. Izvolite, Gile. Dobroveče, dame i gospodjo. Šalim se. Zdravo, bando. Neću puno da dužim, da ne bi oduzimali vreme. Dobroveče svima u četu, dobroveče svima u panelu. Idemo dalje. Petre, izvoli. E, pozdrav na sve strane, pretpostavljam da ovo sad ide od mene, a bio sam malo, greškom sam bio ugasio ovaj pregledač, htio sam da ugasim nešto drugo, ono što kaže x pored x-a i onako u žurbi kad ne pogledaš, ovo je bit nešto ono što je površno. Pozdrav svima na sve strane, još jednom tu sam što kaže da razmijenimo neka znanja, iskustva, mišljenja i tako dalje, ponekad je zaista lakše glasom nego silnim tipkanjem, onda kad tipkaš ne znaš više nikome odgovaraš, ni tko drugi zna na čije se o komentare osvrćeš i tako dalje. Tako da svakako dobro da smo se susreli ovako. Neću imati mnogo vremena, ali ću nastojati ipak da se zadržim što duže ovdje. Sezona je cijepanja drva, komšija očekuje da mu pomognem i tako dalje. Ali eto, nadam se da nećemo razvodnjavati temu na pitanja tipa koliko ima kamenčića na Marsu i tako dalje. Nadam se da ćemo se držati što je moguće više onoga zbog čega smo se ovdje skupili i nadam se na kraju krajeva da će ovdje nekome biti nešto jasnije. Eto, toliko za sad od mene. Hvala Petre, ajmo Vila, Maja, oglasi se slobodno. Pozdrav svima, Boris tu, evo vidit ćemo. Evo mi je prvi put, nemojte mi se smijeti. Eto ga, možemo početi.
Super, hvala ti Vila Maja, da, ali samo da znaš, ima ona izreka, kaže prvi put mora da boli. Šalim se malo. Ove, ništa, drago mi je što smo se skupili, eto nas šestorica, od toga nas četvorica u Lifehangu, Bob i Milan kao posmatrači, ali eto, ako osete potrebu mogu da slobodno da, ove, da ulete. S nekim komentarom, ali ajde da počnemo. Znači, Gile, šta je bila ideja? Znači, ovo je ekipa sa Discorda, gde se ono nalazimo skoro svaki dan, razmenjujemo neke utiske, ovo ono, i znači, naša ideja je bila da se skupimo ovako uživo u Lifehangu i da razmotrimo, da razmenimo, da kažemo, mišljenja o obliku, kako to da kažem, realnosti ili o obliku tela na kome živimo. Znači, za neke je zemlja ravna, za neke je zemlja okrugla i mene, eto, interesuje ovako u 21. veku zašto se uopšte javlja pitanje kog je oblika zemlja. Znači, kako to da u 21. veku, pored svih tih tehnologija, pored svih tih svemirskih snimaka, šetnji, raketa i tako dalje, kako je to moguće da se postavlja pitanje širom, znači, interneta od veoma velikog broja ljudi, da li je zemlja zaista okrugla. Eto, evo Gile, dao bih ti reč da započneš, pa idemo dalje. Znači, ja bih ovako stavio 3 minuta da ima svako, bez upadanja u reč. Gile da započne, posle toga Petar, posle toga Vila Maja, pa ću ja da se nastavim i tako idemo u krug. Evo, Gile, izvoli. Dajte Gile tu mikrofon. Pa evo ovako, ovaj, sinoć smo imali onako podužu prepisku u Discordu. Čovek, pilot pod imenom Eurofakis, to jest pod nikom Eurofakis, ja i posle se Drapšino, ovaj, Petar zapravo, priključio. Ja u jednom momentu nisam razumeo njih dvojcu ko priča o kom modelu. I onda sam došao na ideju da to uradimo live, jer ipak kad nešto ispričaš live, prosto moraš da stojiš iza toga. Znaš, ovo si napisao, pa sad možda je greška, možda nije. Ovako, live, pa internet sve pamti, pa da vidimo. I meni je strašno krivo ovaj, što Eurofakis nije tu. Ne da mi smeta ovaj Boris, nego prosto on je bio u originalnoj postavi, a njih dvojica su pričali o neke dve različite zemlje, tako sam ja stekao utisak, tako je i došlo do te ideje da ovo odradimo live. Pa bih ja voleo ovaj, mi postavimo neka kratka pitanja ovaj Petru, da on nama odgovori kako on zamišlja tu kuglu na kojoj on živi, čisto da se usaglase svi ostali koji podržavaju model kugle, da vide da li je to ili nije to. Jer iluzorno je raspravljati o nekom modelu ako ne poznaješ model koji zastupaš. Samo iz tog razloga, eto. Znači da prvo proverimo da li je to taj model koji je mainstream, da tako kažemo. Pa ako jeste, onda možemo dalje da produbimo priču oko dokaza i oko svega ostalog. Tako da bih ja voleo da Petar najviše priča u ovoj situaciji. Dalje, ja se mutiram. Petre, uskoči. Pretpostavljam da ovo ide od mene. Nisam bio siguran, rekao da li da odmah uskačem ili ipak sačekam da mi neko dadne znak, da budem stvarno siguran da su svi, da su svi prešli na prijem, kako to kažemo, u radio komunikacijama. Šta da vam kažem, nekad je najteže početi, zato što milion je neki tačak kad koji bi se moglo početi. Ja sam prije neki godinu, dvije dana slučajno nakon nabasao na priču o ravnoj zemlji i naravno da sam se šokirao na to. I naravno da ni u jednom trenutku nisam u to povjerovao, to mi ne dozvoljavaju ni moje znanje, moje iskustva iz određenih stvari, ali me je zainteresovala argumentacija ravne zemlje. Znači, zainteresovalo me da ko to tvrdi, s kakvim znanjem, iskustvima stoji iza toga,
kakve su njihova, da kažemo, ono što bi se reklo background, mada ne volim to ovaj, da koristim takve izraze, ko si, šta si ono u fazonu, čime si se bavio, šta si radio, kakva si istraživanja vršio, da vidimo to. Mislim, dakle, zainteresovala me ta argumentacija. I onda sam vidio da u toj argumentaciji zaista ima jako puno šupljina, ima puno poluistina, ima tu ljudi su nešto čuli, znači nisu dobro ni svarili tematiku, čuli su oni nešto i otprilike njima je to bio dovoljan posticaj da se krene u tvrdnju. Znači u redu, ja uvijek kažem, opravdavam skepticizam. Nisi siguran da je to stvarno tako, postavi pitanje, sve u redu. Ali su se pojedinci, čini mi se, ovdje baš zaletili u tvrdnje da je to tako i gotova stvar. Ja sam zbog toga uhvatio sam onako vremena, napravio sam neka 2-3 videa svoja na koja sam se ja osvrnuo i kojima sam pokušao da dam ljudima i odgovore i instrukcije kako sami neke stvari da odrade. Da se čisto onako što kaže koliko toliko malo sebi da tu sliku u glavi razbistre. Ne znam koliko još vremena ima, ne vidim ovdje tajmer. U svakom slučaju, uz pomoć ta tri videa pokušao sam ljudima da objasnim. Sad, da li sam nekome uspio, da li je neko shvatio, činim se da je jedan otprilike nešto malo pokušao pa je razumio otprilike, neko možda nije, neko nije ni pokušao, ali to je sad, opet da kažemo, druga stvar. Ima tu dosta tih, da tako kažem, stvari o kojima bi se moglo prodiskutovati. Postoje dvije ključne stvari, znači, samo su dva načina da se uvjerimo. Znači, jedan je da odletimo raketom dovoljno visoko ili dovoljno daleko i da to vidimo svojim očima, što je, kao što znate, i vi i ja, za nas obične smrtnike, nedostižno. To pripada, ta privilegija jednoj maloj grupi ljudi koji se zovu astronauti, a onda, znači, mi obični smrtnici imamo, dakle, samo onu drugu soluciju, to je da vidimo sa Zemlje šta može da se vidi, na koji način i kako to pravilno shvatiti. Eto, za sada u ovom uvodnom dijelu toliko, a svako ko želi, koga nešto bude zanimalo, nek slobodno u tekstualnom dijelu postavi pitanje, pokušat ću u hodu da odgovorim. Pozdrav još jednom. Pa ovako, ja sam se uključio u ravnu zemlju iz totalne ludosti. Vidio na NetHR-u, koliko se sjećam, članak i odmah na Facebook traži grupe. Nisam dugo trajao do duše ni u jedno, jer najčešće se događa situacija da postaviš pitanje na koje neko nema odgovor i počne ti odgovarati sa sličicama, počne ti odgovarati sa raznoraznim videima, ne koristi svoje riječi i ono, tu i tamo bi se ja uvrijedio na takvu vrstu komunikacije, pa bi se izbacivala iz grupa, ovo ono, onda sam došao do Mabusa, došao do Aleksandra i tako, da sad ne nabrajam dalje, do raznih videa, pogledao dosta videa, moram priznat. Što Petar kaže, ja opravdavam skepticizam, ono što ne vidiš svojim očima ne moraš uzeti zdravo za gotovo. Međutim, imao sam tu čast i priliku studirati na Pomorskom u Splitu i dosta toga se nauči, bez obzira, sad, uopće neću uzimati u obzir navigacije, od terestrike, astronomske, elektroničke navigacije, nego sama stvar uzgona i svih ostalih gluposti, gravitacije i kartografije, meteorologije koji se vežu, znači, za globus, za tu teoriju, obavezno, znači, volim prokomentirati. Svi koji su razgovarali prije sa mnom mogu su vidjeti da sam pristojan, bez obzira što sam Seronja, ali ono, šta god znam ja ću odgovoriti, a imam ja posebna pitanja, naravno, i za kontrateoriju ili one što ne vole nas, globusare. Eto, toliko od mene za sve. Super, hvala svima na držanju vremena. Znači, svako ima po par minuta da kaže neku uvodnu reč. Samo sekund da se ja odmutiram sa mobilnog. Tako da, ok, super, Petar, hvala puno,
Seronja, hvala. Gile, hvala. Pa ništa, ajde da onda krenemo sa nečim konkretnim. Evo, ljudi su se skupili u četu, gleda nas, 33 nas gleda. Da, pa ništa, evo, ajde ja prvi da počnem. Svi mi smo nekada bili, pričam sa strane ravnozemljaša, znači svi mi ravnozemljaši smo do skora, da kažem, do pre nekoliko godina bili okruglozemljaši ili globusari ili heliocentristi i tako dalje. I šta se to desilo sa nama? Da li smo mi izgubili pamet ili smo počeli da ono se pitamo da li je to što su nas učili u školama zaista tako? Jer šta je recimo, evo da počnemo od sebe, šta je mene navelo da preispitujem stvari? Znači, u školi su nas učili da živimo na kugli prečnika 12.000 km, koja se vrti u vakumu svemira oko svoje ose, dok pri tome ima na sebi i okeane, i atmosferu, i tako dalje. I onda sam se ja zapitao, znači, da li je uopšte moguće da živimo na vrtećoj lopti koja se vrti u vakumu svemira, dok pri tome naša atmosfera stoji kao zalepljena lepkom, kao i okeani, dok pri tome ne vidimo nikakvu krivinu, znači nikakav dokaz zakrivljenosti Zemlje. S tim hoću da kažem da mi možemo da vidimo mnogo dalje nego što bi nam to kugla Zemlja prečnika 12.000 km dozvolila. Znači, možemo da vidimo svetionike, ostrva, gradove preko jezera, mora, okeana, koji su mnogo, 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 mnogo dalje nego što bi mogli da ih vidimo u slučaju da živimo na kugli prečnika 12.000 km. E, toliko od mene, sad mislim da na redu Gile, pa Petar, pa Seronja. Izvolite, Gile. Dok se ja snađem gde mi je dugme. Sandro mi je sakrio dugmad. Ja ću da recimo uslovno rečeno nastavim raspravu koju smo sinoć imali, jer je rasprava bila između mene i Petra. Pa ja bih se osvrnuo dalje na to. Petre, jedno kratko pitanje, na koje ćeš bukvalno odmah odgovoriti, ne moraš da sačekaš da samo par pitanja da se usaglasimo gde smo, šta smo. Ako pomenemo neku tematiku, na primer svemir, na primer rakete, letove, ISS, čuda, recimo nešto tog tipa. Ko je autoritet u tom polju? Ti, ja, bilo ko ovde iz četa, bilo ko iz panela, ili neko ko je stručno obučen na nekom već univerzitetu shodno o kojoj tematici se radi. Slobodno odgovori. Ovako, znači Gile i ostali, što se tiče tematike, autoritet po pitanju bilo koje tematike bi trebao biti neko ko je, dakle, tom tematikom, ko je školovan za tu tematiku, tipa diplomirani, ne znam ni ja šta, ili magistar, ili doktor, ili nebitno, mada ne mora nužno, ako pričamo o automobilizmu i popravci ovih motora i toga svega, za mene bi tu bio autoritet neko ko je dugogodišnji automehaničar, koji za razliku od mene koji sam tu samo priučen, svakako zna znanje. E sad, ako mi ovdje nemamo nekog zvaničnog školovanog čovjeka za tu i tu tematiku, onda bi kud i kamo trebalo, dakle, da se posavitujemo s nekim ko ima kakvo takvo saznanje. Znači, čija struka ima nekog dodira, makar i onako što bi se reklo perifernog, za razliku od nekoga čija struka nema dodira sa tim, i da naprosto, znači, ljudi iz ove druge grupe upotpune svoje znanje na osnovu razgovora i iskustava ljudi iz ove prve grupe. Dakle, to je otprilike to. Ja ne mislim da sam ja ovdje autoritet da pričam na temu svega ovoga,
ali naprosto, znači, imao sam te neke, da kažemo, okolnosti da sam učio neke stvari koje su mi u mojoj bivšoj profesiji bile potrebne, zahvaljujući kojima sam shvatio kako stvari funkcionišu. I što se mene tiče, dakle, mjesta za neku zabunu na pomenutu temu nema i rad sam, dakle, svakome pomoći da to shvati na bazi svojih iskustava. Međutim, ovdje se susrećemo, a ovo sam naveo u svom prvom... Samo moment, da te vratim na pitanje. Izvinjavam se što ti upadam u reč, jer pitanje je bilo ko je autoritet, tu si trebao da staviš tačku. Ako si očekivao da ne širimo temu, da ne širimo temu od jednom na 100 strana, razumeš? Vrlo brzo, ja ću postaviti par kratkih pitanja, ti par kraćih odgovora i to je to. Da, mislim da sam odgovorio, dakle, autoritet bi trebao biti neko ko je školovan, a pošto ovdje nemamo nekog ko je školovan za tu tematiku, jer ja u ovoj priči nisam susreo ljude, geografe, geodete ili ne znam nija šta, nego isključivo ljude iz svih drugih struka, onda ovdje vjerovatno nemamo i nekog čvrstog autoriteta koji bi bio tu, da kažemo, neki bog i batina po pitanju toga. Evo, ali mogu ja samo da se ubacim na kratko. Samo se molim te, Petre, mutiraj da... hvala ti puno. Ako pričaš o autoritetima ili nekome ko je školovan, recimo, evo, daću svoj primjer. Znači, ja sam završio osnovnu školu, onda gimnaziju i završio sam mašinski fakultet 5 godina ili 9 semestara i to baš na temu mehanike fluida. Eto, znači, ja sam na tom mom fakultetu imao, glavni predmet mi bio mehanika fluida. Znači, gdje smo ono, izučavali kako se ponašaju fluidi, gasovi, vakuum, pritisak i tako dalje. Znači, ja mogu da kažem, znači, da sam školovan, znači, da sam baš školovan, imam diplomu mašinskog inženjera iz oblasti mehanike fluida. E sada, na tom fakultetu smo učili, a to imaš i na internetu gdje profesor sa MIT-a kaže da nadpritisak i podpritisak, to jest vakuum, ne mogu da opstanu u istoj posudi bez fizičke barijere. A to je upravo ono što nas heliocentrizam uči. Znači da Zemlja kao planeta ima svoju atmosferu, a da se u isto vreme nalazi bez ikakve fizičke barijere u vakumu svemira. Što je totalno kontradiktorno onome što se uči u školama i na fakultetima. Eto, samo toliko da ti kažem, znači možemo da nastavimo dalje ili sa ovom ili sa nekom drugom temom, ali kao neko ko je, što ti kažeš, školovan, mogu to da ti kažem. Znači vakum, znači podpritisak i atmosfera, gas koji je nadpritisak, fizički ne mogu da opstanu jedno pored drugog bez fizičke barijere. Toliko, eto. Dakle, da nastavimo ja ću se truditi da se, ja volim da se držim jedne teme bez da se mnogo švrlja okolo naokolo. Dakle, dobili smo odgovor od Petra da je neko ko je školovan autoritet u svom polju. To ne znači da je on najbolji i da ima najviše razumevanja o nečemu, nego samo da je autoritet. E sad, ako je za astrofiziku Neil deGrasse Tyson jedan od autoriteta, a recimo, ako pričamo o ISS-u, onda neko ko je bio na ISS-u može da se smatra za autoritet. Ja mislim da će se tu svi složiti sa mnom, verovali u postojanje toga ili ne. Znači, on ako je bio tamo, provodio recimo proveo godinu dana tamo, njega možemo smatrati za nekakav autoritet, jer mi nismo bili tamo. Mi možemo samo da zamišljamo i da vidimo ono što nam je servirano. A on je direktno bio tamo. E sad, problem je u tome što su njih dvojica izjavili sledeće. Neil deGrasse Tyson je u više intervjua izjavio da Felix Baumgartner nikako nije mogao da vidi zakrivljenost na horizontu sa visine na kojoj je bio. Uz pomoć svojih očiju, ne uz pomoć nekakvih optičkih pomagala, nego uz pomoć svojih očiju nije mogao da vidi, tehnički nije mogao. Pokušat ću da ga parafraziram. Mala bića koja šetaju po velikom sfernom obliku uvek će videti ravno, jer nisu dovoljno velika ili dovoljno visoko da bi to videli. Znači, postavlja se pitanje koliko visoko treba da odemo da bi svojim očima videli krivinu,
Neil deGrasse Tyson je izjavio, a Mike Massimo potvrdio, znači čovjek koji je proveo neko vrijeme na ASS-u, ne znam na pamet koliko, da se sa ASS-a očima ne vidi krivina. Čak ima i ona čuvena njegova ovaj poskočica, that stuff is flat. Ja bih samo jednu... ako nisam završio izgovor, ja bih samo bio par reči nešto da kažem. Završio. Samo sam to hteo. Ako dva autoriteta u svom polju tvrde da se sa ASS-a ne vidi krivina, ja želim onda da znam kome da verujem. Nekome ko je stručan u tome, ko je školovan za to i izjavljuje i piše knjige o tematici, ili recimo Petru, Aleksandru ili kome god, nebitno je. Znači, ni sad se ne radi o tome o kome. Ja samo želim da mi se odgovori kome treba verovati. Petru ili Nilu deGrasseu i Mike Massimo. Toliko ja za sada. Ja da kažem, da, pošto se ovdje stvarno razne oblasti spominju, pitanje autoriteta postaje malo širi pojam. Zašto to kažem? Zato što u principu najjasnije i najjednostavnije bi bilo da ako ti što su, na primjer, putovali na mjesec ili tako dalje, ili evo sad ovi na SS-u, da ako su odista bili tamo, da nam oni znači izveste šta su vidjeli, jel tako? No, pošto sa 99,99% sigurnosti znamo da, bar ja tako gledam, da je ono sve kako smo gledali sletene na mjesec bila farsa, sad da li su išli na neki drugi način, u to ne bi ovom prilikom hteo da komentarišem, u što ja isto vjerujem da je moguće. To pitanje, nemamo, kako da kažem, krucijalni taj dokaz, znači sve se svodi više na teoretiziranje i onda je nije lako iz kog razloga, znamo i svi, neću ja sada pričam o nekim silnim zavjerama i tako dalje, ali u biti da je nauka kao i druge stvari u životu, da smo živjeli u zabludama kroz istoriju, jel tako? Pa ne znam, evo, ako je ideja zemlja globus, prije toga se vjerovalo tako da je ravna, pa znamo da i druge naučne discipline i tako dalje, što smo vjerovali možda do prije 10, 20, 50, 100 godina, danas su sasvim drugačije, kako bih rekao, saznanja, jel tako, i neke su se stvari promijenile. Tako da iz tog razloga hoću da kažem da ako nemamo te glavne, kako bih rekao, pokazatelje, odnosno te glavne koji bi nam mogli potvrditi konkretan oblik zemlje, onda odista ipak ostaje za debatu, znači postoji razlog za sumnju i postoji mogućnost da se preispituje stav nauke. Eto, ne želim dalje da gnjavim, samo znači da obratite na to kako se zove pažnju i onda pogotovo pošto ovdje u ravnozemljaškom pokretu stvarno se govori o jako puno stvari, evo Aleksandar je rekao da on baš da mu je to struka oko fluida. Zašto? Zato što svi znamo vrlo dobro, ako se sećamo iz, mislim da to svi smo učili čak u srednjoj školi, kako voda, na primjer, ili ostali čak fluidi funkcionišu, da oni uvek hvataju šta? Uvek su, kako se zove, pod istim pritiskom, su uvek na istoj visini. Znači, nemoguće je faktički u tom nekom smislu jednostavno vodu zaokrenuti, mada tu postoje neke druge mogućnosti i tako. Tako da kažem, samo još jedan put, znači napominjem da obratite pažnju, da ako pričamo o više tema, da više ljudi mogu biti kompetentni i stručni za neke stvari. Eto, toliko, pa nastavite raspravu. Pretpostavljam da sam ja naredio, tako? Izvoli, Petru. E, dobro. Ovako samo kratki osvrt, ovo što reče Sandro, vezano za nadpritisak i podpritisak, da ne mogu biti u istoj prostoriji, odnosno da, u istom prostoru, a da nisu fizički razdvojeni, to se apsolutno slažem. Šta više, kladio bi se da sam to učio u fizici, čak 6. 7. 8. razred, ne mogu sad da se sjetim, ali poznato mi je to. U ostalom, poznato mi je iz prakse, sa svačim sam eksperimentisao i naduvavo, izduvavo, što kaže, imitirao sam i nad pritisak i pod pritisak na razne načine. Međutim, i priznajem da sam se i ja nekad davno još zapitao, čekaj, stane ako je u svemiru vakum, kako nas taj vakum ne usica, ali sam ja tad bio, ne znam, nija osnovac. Međutim, naravno nisam tražio odgovor na to pitanje, jer mi to u suštini nije nešto bilo bitno. Mislim da je pogrešno
svemirske okolnosti u koje nismo imali priliku i nećemo da iskusimo. Možda za neki 200-300 godina će biti to dostupno, nama za sad neće i to. Mislim da je pogrešno svemirske okolnosti posmatrati kroz prizmu zemaljskih eksperimenata. Mi možemo na Zemlji neke eksperimente raditi, ali ne možemo biti sigurni da bi tako zaista bilo i svemir. Što mislite recimo o teoriji, evo sad nešto ako što ga došlo na pamet, šta ako je naprosto gustina atmosferskog omotača sasvim dovoljna da nas izoluje od svemirskog vakuma? Druga stvar, kako postoji jači pritisak i slabiji, tako postoji jači vakum i slabiji vakum. Vi iz flaše, kad samo malo izvučete vazduh, vi ste u suštini već napravili vakum. A naravno, možete izvlačiti iz nje vazduh toliko snažno da ona se rasprsne. Prema tome, koliki je intenzitet uopšte tog vakuma u svemiru, da li mi to znamo? Možda nauka zna odgovor, ali nije mi poznat, nisam do duše ni istraživo. Iako nauka kaže nešto, ja nemam elemente da se protiv toga borim i da tvrdim da nauka laže. Što se tiče izjave de Grasa, ja sam čuo izjavu de Grasovu da sa 40 km ne vidi zakrivljenost i sa tim se slažem. Priznajem da u početku nisam bio siguran samim tim što nisam time bio opterećen dok nisam malo počeo istraživati i vidjeti. Dakle, snimak Feliksa i njegovog skoka s padobrana sa 40 km koji pokazuje zakrivljenost zemlje, nesumnjivo je fish eye lens, odnosno riblje oko, a vjerovatno je većini vas poznato da je to tako napravljeno sočivo da pravi širu sliku, ali za račun toga dodaje neka zakrivljenja, pa i ono što je pravo dijelo je zakrivljeno i tako dalje. I sad što se kaže, postavlja se pitanje koja je to visina potrebna. Pa evo vidite, na YouTube-u možemo naći neke eksperimente sa balonima do neke 30-40 km, je prilično nejasna. Znači, ja se otprilike, možda je to neka autosugestija, zato što u podsvijesti imam kuglu, dakle, da se primijetiti da nekakvo blago zakrivljenje postoji. Međutim, također, usled klaćenja kamere, da se primijeti da se horizont izvija, prividno izvija, dakle, potpuno ravan. I kao i na sudu, što kaže, ako nije dovoljno čvrst dokaz, ne može se upotrijebiti da se na osnovu toga nešto presudi. I ja bih radije rekao, niti dokazuju da je ravna, niti dokazuju globus. Znači moramo se mnogo više. Koliko više, mislim da je dovoljno jasno pokazao snimak sa svemirske stanice. E sad, zašto bivši astronaut tvrdi da se odozgo ne vidi zakrivljenost? Znate dobro da kad stručnjak tvrdi da je zemlja globus, svi kažu on je plaćenik, njega plaćaju da to priča, zašto ne bismo rekli da sad neko ko negira zakrivljenost, isto tako možda je dobio od nekoga pare da to tako kaže iz ko zna koji razloga. Ja se u svakom slučaju ne bi toliko bavio nekim tamo pojedinačnim likovima, radije bih da se, ono što kaže, usmjerimo na nešto što nam je svima dostupno i o čemu ja jako mnogo pričam, a to su nebeska tijela. Ona su nam, kao što znate, na dohvat oka svima, dovoljno je samo malo da ih propratimo, da shvatimo suštinu zašto se kreću u tom pravcu i zašto ih vidimo da se kreću i kako je moguće da se vidi ovo, a ne vidi ono, i mislim da će mnogima biti stvar jasnija. Eto, za sad toliko. Super, hvala puno Petre. Pa eto, kad si pomenuo zakrivljenost, ajde da, mislim, da krenemo od neke logike. Da li se igde na zemlji vidi zakrivljenost? Znači mi u hangoutu subotom u 9 uveče kod Meksa na kanalu tražimo krivinu već 2 godine i nikako da nađemo tu krivinu, tu zakrivljenost. Znači opet ponavljam, na zemlji se realno, znači ja gledam samo realno, znači vidi se mnogo dalje nego što bi moglo da se vidi da smo na kugli prečnika 12.000 km. Video. A ko se to uključuje sad? E, ja sam, oprosti. Ajde, samo se mutiraj, molim te, dok ne znaš. Ne, problema, ma na... Ok, sad te. Dobro, gdje sam mutira? Imaš, kad klikneš, pomriješ miš, bravo, svaka čast. Ok, znači ovako, samo da ponovim pitanje. Znači, mi na zemlji vidimo mnogo dalje nego što bi mogli da vidimo
na kugli prečnika 12.000 km. Znači tu zakrivljenost, tu krivinu ne vidimo ni sa plaže, ni sa broda, ni iz aviona, ni sa najveće planine, i ni sa ne znamo da, sa koje visine. Znači nema je. O čemu se tu radi? Zašto ne vidimo ako bi trebalo da je vidimo? Zašto vidimo mnogo dalje nego što bi trebalo da vidimo da smo na kugli? To je moje pitanje. Eto, sada pozdravimo i novopridošlog. Kome se pridružio? Ko je Street Soul? Eurofaki, sam 80 minuta. Aha, dobro, izvoli, samo imaš neke šumove ovaj, oko sebe. Da, pa okej, okay. Mislim, ako će odgovoriti, on može odgovoriti. Zašto, šta te zanima, zašto vidimo, ne vidiš dalje nego što bi trebalo vidjeti? Nikad nisi, zato imaš horizont, uvijek vidiš do horizonta, gledaš u krivulju. A ako ćeš raditi, ne čujete? Čujemo, ali opet čujemo i šuštanje oko tebe. Ajde ti pokušaj da rešiš to tvoje krčanje sa tvoje strane, mutiraj se, a da pustimo Bokija da možda odgovori ako ima nešto da kaže na tvoje pitanje. Može, ajde. Ajde, može, pokušat ćemo. Pa što se tiče toga što si rekao da vidimo dalje nego što treba, to slažem se sa gospodinom što je upravo došao, ne mogu povatati, Street Soul, ok. Vidiš do horizonta, znači vrlo jednostavno možeš dokazati da ti je horizont najčešće ispod razine očiju, a ne kao što vi većina ravnozemljaša tvrdi da je uvijek u razini očiju, to je znači najveća obmana ravnozemljaška. Znači uvijek, ako si na nula nadmorske visine, ono ti je u razini očiju. Ako si iznad, automatski ti pada ispod. Zašto? Zato jer gledaš u krivulju. A zakrivljenost zemlje i nije baš toliko izražajna, jer da ti na golo oko vidiš zakrivljenost zemlje, pa zemlja bi bila, vamo reći, veličine mjeseca, a na mjesecu se ne toliko primijetila. Znači na 1 km, otprilike 8 cm da vidiš zakrivljenost, ja ne znam šta bi ti to značilo. Znači na 100 km, 800 metara. Objekt. Mi na prvoj osnovno radi atmosferskih prilika ne vidimo dalje najčešće od 40 km. A često i manje od toga, vlaga u zraku, refrakcija i tako dalje i tako dalje. Međutim, da bi vidio zakrivljenost, ne treba gledati prema naprijed, nego zakrivljenost u stranu. U stranu, znači 40 km slažem se da je malo, ali sa ISS-a bi se vrlo vjerojatno mogla vidjeti zakrivljenost. Ne znam, uopće nisam nikad došao do tog podatka da je neki astronaut sa ISS-a izjavio da se zakrivljenost ne vidi. To mi je nepojmljivo. Ako neko ima link neki, ja bi to drage volje volio pročitati. Da, ja bih samo tu dodao, postoje kanali, znaš, tu je interesantna caka. Postoje kanali, imaš u Velikoj Britaniji, ima poznati Suetski kanal i tako dalje, da nabrajam kanale. Ne znam još puno imena da se našali na svoje račun, ali ima ih dosta koji nisu tako baš kratki. I tu bi se trebala na tim, što si sam rekao, već i malo dalinama, znači na već par desetina kilometara, tu već zakrivljenost postaje osetna. Znaš, i to bi trebalo da se kako tako može ustanoviti, vidjeti, izmeriti i tako dalje, no očigledno niko to do sada nije uspio, čak naprotiv, par njih koji su vršili eksperimente baš sa kanalima, samo pričam, su došli do sasvim suprotnog zaključka, znaš. Tako da, ne znam, problematika, izvolj. Znači ovako, ako tražiš zakrivljenje, a
ne želiš ga naći, ti ga nikad nećeš naći. Poričeš ono što vidiš. Znači, a ne radi se o tome, pazi, ovdje su ljudi svaki dan. Okay. Rekli smo da se nećemo prekidati, samo da ti kažem, okay. Pa slobodno nastavi ovaj. Znači, ljudi su, kažem, na kanalima vršili eksperimente, opiti ili kako ćeš više da nazoveš to, i nisu bili u stanju uopšte da tu zakrivljenost, kažem, ti izmere. A još jedan put se vraćamo, znači, na samu vodu. Voda, ukoliko ne postoji ta neka jaka gravitacija, ne znam kakva druga sila, koja bi tu vodu odista krivila, voda bi morala da bude ko kad staviš, ne znam, u dužu posudu ili cevi ili ovamo ili onamo, znači da bude, kako se zove, u istom nivou. Znaš, o tome se radi. To su vrlo, vrlo jednostavne stvari. E sada, zašto to govorim? Jer ako mi, na primjer, na toj nekoj dužini, ajde kažemo, od par desetina kilometara, nismo u stanju da pronađemo, gdje već pad treba da bude osjetnih par desetina ili par stotina metara, onda ćemo teško uopšte moći i nešto više. Znaš kako to ono ide kad, ne znam da li se razumijem u stvari što sam trebao da kažem. Znači, mislim da je to jedna od bitnih, kako se zove, stavki, mada ima bilo tako jako puno primjer, nisam sad, to mi nije bio cilj, nego eto da kažem jedna od jednostavnijih stvari, apropo mogućnosti gdje možemo lako to i izmjeriti. Eto, toliko od mene. Ok, samo uzmi u obzir jednu stvar. Svi mi znamo da postoje subatomske čestice, a niko od nas nije vidio golim okom. Što ne znači da ne postoje. Isto tako, zakrivljenost, ako je ne možeš vidjeti golim okom, ne znači da ne postoji. Boki, da ti kažem, u pravu si, ali ajde se držimo teme, znaš, nemoj da mešamo sad, ne znam, babi i žabi, ja sam rekao da ću danas biti neutralan, što se i trudim, samo hoću da navedem priču, eto, u taj neki smjer za, ajde kažem, možda neku diskusiju, to mi je bio cilj s ovim, ja ne tvrdim, znači, ni jedno, ni drugo, nego samo sam hteo, eto, da možda dam neku smjernicu u daljem toku razvoja. Dobro je, Bobe, super, hvala ti puno. Pa evo, ajde da nastavimo u tom smjeru, ako pričamo o zakrivljenosti, o krivini i tako dalje. Pa evo, prost primjer. Znači, ja bih zamolio one koji veruju da je zemlja okrugla, znači Petra, Street Soul i Vila Maju, da nam daju neki primjer gde su oni primetili da je zemlja zakrivljena. Znači, na osnovu čega su sami sebi dokazali da je ono što smo učili u školama, da je zemlja kugla, prečnika 12.000 km i tako dalje, da je to tako. Znači, gde su u realnosti, znači ja sad govorim samo, držim se realnosti, znači ono što vidimo, što možemo da osetimo i tako dalje, znači kako su sami sebe uverili da postoji zakrivljenost i gde su videli tu zakrivljenost planete Zemlje. Eto, može Petar, može Street Soul, može Vila Maja, kogod. Pa evo ovako, znači, ja ću krenuti. Što se tiče zakrivljenosti, znači ona se u startu, dakle, da se vratimo korak nazad, učila nas je tako u školi, nauka je rekla tako, a ja za svog vremena sem, znači, subjektivnog osjećaja da je zemlja oko nas ravna, nikada nisam imao nikakav čvršći pokazatelj da zakrivljenosti nema. Drugo, u praksi šta imam priliku da vidim, čemu sigurno doprinosi i zakrivljenost. Ja recimo ne živim blizu mora, pa nemam priliku da posmatram otvoreno more svaki dan, to će ako Bog da imat za nekoliko dana, jedan kraći period. Ali ja imam mogućnost da gledam brda i planine na popriličnoj daljini reda nekoliko desetina kilometara i kad malo uporedim određene nadmorske visine. A sad, ajde da kažemo, možda je to moj subjektivni osjećaj, a možda je to opet posljedica, da kažem, profesionalne deformacije i sati na terenu orijentacija, procjena visine, daljine i tako dalje. Dakle, planine u daljini nam vidno izgledaju manje nego što jesu, među ostalog, zahvaljuju zakrivljenosti. E sad, tu naravno ima prostora za raspravu. Znači, ja sad tebe da dovedem i da ti kažem više ono tamo brda. Ono bi trebalo biti veće. To nije, nego je globus, ona je manji i tako dalje, ti ćeš reći ne, to je zbog perspektive i onda to, tu bi se povukla rasprava u nedogled. Moj jedan savjet vama, ko uhvati vremena, može probati jedan eksperiment, na primjer, dovoljno je prilike da uzmete vaser vagu, pa vaser vagom nanišanite vrh neke planine u daljini.
Nemojte se iznenaditi ako vam Vaser Vaga pokaže da vi u tom trenutku nišanite nizbrdo, a ne uzbrda. Naravno, kad posmatrate neku bližu planinu, gledate njen vrh, vi gledate glavom ka gore. Međutim, sa određene visine, određene planine, čak i ako su nešto veće od vas, vi ćete posmatrati gledajući ka dole. Perspektiva vas nikada ne može perspektiva, dakle, ona vizualno umanjuje predmet koji se od nas odmiče ili mi od njega. Međutim, perspektiva vam nikada ne može liniju vašeg pogleda odvesti u minus, ispod nule. A kad posmatrate planinu za koju imate podatak, da, to je ta planina od onih milion brda, baš ta, to, tamo, to je ta planina XY i njena visina je 1100 metara, a ja stojim na 1050, udaljenost između nas je 50 km, ja gledam nizbrdo vrh te planine. Pokušajte takve eksperimente vi raditi u svom okruženju, samo ću vam reći, nemojte se iznenaditi ako ovo isto konstatujete i vi. Ovaj, što se tiče snimka zakrivljenosti zemlje sa raketa, letilica, satelita, meni tu nema ništa ni čudno ni sporno. Tako da ih ja u principu ne dovodim u pitanje, ali sam vidio da kod pojedinih ljudi, znači sve što prikazuje zemlju kao kuglu je CGI, fake, hoax i kako već nazivaju sve te neke prevare i podvale. Onda, zato sam ja ovu svoju priču nastojao da baziram isključivo na onome što se može na terenu provjeriti i utvrditi, a da recimo i sve te neke slike ostavimo sa strane. Eto, to je bio neki moj, da kažemo, ukratko komentar na ovo. Moguće da sam preskočio nečije, nečiji komentar, ne znam, ali u svakom slučaju, ako neko želi, može i u tekstu da mi postavi pitanje, pa ću nastaviti da odgovorim. Ja šta reći, ili jako, jel me čujete? Alo? Da. Ajde pričaj, ajde, ja ću da se mutiramo, ajde pričaj, ajde. Ja to već odavno govorim, naučite kako radi IQ Mount i kako radi avionske mape. I ništa vam više ne treba da se uvjerite da je zemlja kugla. Ozbiljno vam kažem. Moj dron ili Cessna ili Boeing, svi koristimo iste avionske mape. Iste, znači, inače, recimo primjerice, Google Earth Pro vam je najtočnija mapa što postoji, jedna najtočnija na svijetu. Zato što uzima Havesonovu formulu koja, inače recimo, Great Circle Route možeš, je formula Pitagorinog teorema na globusu, znači na projekciju 3 dimenzije globusa. I ako upišeš točne koordinate, da će ti točnu udaljenost između dva mjesta u 0,5% točnosti. Ali Haversonova je još bolja. Haversonova daje u par milimetara. Samo da znate primjerice. Tako da Google Earth Pro je recimo jedna od najtočnijih mapa što postoji. Ok, super, možemo? Hvala ti puno. Samo izvini, Gile, da kažem da sam, mislim ipak da se držimo bar nekih tema, da ne idemo u širinu. Ovo što je Stricolo, samo mutiraj se, molim te, što je Stricolo sada prezentovao, to bi bilo recimo dobro za jedan hang, samo da nam objasni kako radi taj ekvatorijalni mount i da vidimo da li je to stvarno neki dokaz za okruglu zemlju ili bi to možda moglo da radi i na ravnoj, ali to ćemo ostaviti za neki drugi put da se ne rasklinjujemo. Inače, meni je ostalo još 10 minuta slobodnog vremena, tako da sam hteo samo ovako da dam svakome, naravno, neku završnu reč i naravno Milanu koji se nije javio do sada, nego je slušao u pozadini. Hteo sam da kažem, ovo je super po meni, ovako jedan dobar hang gde je svako imao svoju reč bez prekidanja, bez svađanja, bez vređanja, znači ovde nije bilo uopšte vređanja i to mi se veoma dopada. I mislim da bi mogli da ponovimo ovakav jedan hang uskoro, da li kod mene, da li kod Meksa ili Gileta ili Boba ili kod Milana, bilo koga na kanalu. Tako da eto, u narednih 10 minuta bih dao svakome od vas po još 3 recimo minuta da kaže neku svoju završnu reč, neki svoj zaključak i to bi bilo to za danas, da ne opterećujemo ni ljude koji će ovo kasnije gledati u smislu vremena.
Pa ajmo sa od Gileta da krenemo, pa Milan, Bob i onda Petar, Street Soul, Vila Maja i to je to. Izvoli, Gile. Ja bih ipak da se mi Moke prvi oglasi pre mene da kaže nešto, pošto nije imao priliku. Ajde bar da pozdravim sve prisutne na chatu i sve one koji će pogledati naknadno Hangout i također sve prisutne u panelu. Tema interesantna, malo prekratko je li vreme, da li to zbog toga što smo neki bili malo nekoncizni ili smo se malo rasplinili kako god, dali smo neke odgovore, je li? Malo smo proširili vidike, tako da moj komentar je ok, bili smo svi korektni u suštini i uživao sam u svakom slučaju. Tako da za sada nemam pitanja konkretnih i konciznih, ali za drugi put ću imati, bio sam samo publika. Jeli. Hvala vam. Ja ću kratko da pozdravim ponovo sve. Ako želimo da, ako se svi složimo oko toga da želimo da nastavimo sada, pošto Aleksandar, Aleksandru ističe slobodno vreme, možemo se preseliti na neki drugi kanal. Mislim, kanal uopšte nije bitan gde će to biti. Bitno je da smo recimo u istom ili sličnom sastavu. To je meni mnogo bitnije nego gde će biti. I još bi se osvrnuo, čest dokaz krivine je brod koji ode iza horizonta. To sam milijardu puta slušao, a živim u Baru, vrlo blizu mora. I ajde, nije možda svaki dan, ali jako, jako malo je dana u godini da ne odem na more, do mora zapravo. A kao što znate, Bar je luka i ima gomilu tih velikih nekih brodova koji su bolji za posmatranje. I dakle, ja kad vidim da brod ode iza horizonta, da jedan deo pojede, da mu krivina pojede jedan deo, znači ja u tom momentu vidim, lupam sada, znači slobodan izbor, 20 km u dalj. Ja toliko vidim levo i toliko vidim desno. Znači ako on meni pojede pola broda, ako mi krivina pojede pola broda, znači tolika je krivina na to mesto na 20 km. Zašto ja tu krivinu onda levo desno u distanciju od 40 km ne mogu da vidim? To je pravo pitanje. Ali hajde prvo da se dogovorimo hoćemo li nastavljati ili ne. I predajem reč recimo Bokiju, pošto je bio najkraći u izlaganjima. Ovako, ja ću pozdraviti svakoga. Što se mene tiče, možemo nastaviti. Malo je ovako kad nas ima više, nezgodno, svak bi prezentirao nešto svoje, ali na kraju krajeva imam, ja bi prezentirao možda i neki video broda koji zalazi, koje su moji istomišljenici pokušali izvaditi iz mora, kao što ranozemljaši znaju napraviti sa P900, pa nisu uspjeli, fali ga, sad može to priča često bude da je do refrakcije ili do nečega, ali mi se držimo priče da je do zakrivljenosti, ili imam par slika, fotografija sa nivelirom i na Google Mapsima bi prezentirao čak visinu nekih zgrada i kako izgleda to kad gledaš sa 10 km udaljenosti, kako fali, razumiješ. Tako da, ok, ja ću samo jednu stvar reći. Zakrivljenost zemlje se dokaže sa najjednostavnijim, eksperimentom. Dokazano prije 2000 godina sa dva štapa i mjerenjem i to je to. A ako ne želiš vjerovati, ne možeš vjerovati, to je to.
ne mogu ja uvjeriti nekoga u nešto što je dokazivo sa dva štapa. Eto, ako ćemo preći na drugi hang, malo razgovarati o tome, može. Petre, pozdravi se. Euro, pozdravi se, pošto Sandro ističe vrijeme, moramo da požurimo. No, ja sam na isto, ako ćemo hangat, možemo nastaviti hangat, a mogu te odgovoriti na to pitanje, što si ti rekao, tebi je horizont Gile na, ne znam, točno 5 km, sve što prolazi iza, nestaje onaj, iza horizonta. I što više ideš gori, ponovno taj brod vraćaš u vidno polje. Isto ko što sam ti ja rekao da ti demonstrira dva zalaska sunca sa dronom. Što mogu napraviti, svačaš. Zato ti to ne vidiš, taj nagled. Zato što ti imaš razliku jedan stupan gile na 111 km. Znaš koja je to razlika? Znači, zamisli, na 5 km ti imaš 0,1 stupan. To ti je ko kut, recimo bil naoko vidja kut od 99,9 stupnjeva i 100 stupnjeva kut. Bil vidja razliku. Naoko. Pa ako vidim to isto u daljinu, ne postoji razlog na duplu daljinu. Polako, nemoj, polako, stani. Pitao si me, dozvoli da odgovorim, nemoj uskakati. Može tamo. Oprosti, malo sam bolestan. Oprosti, ispričavam se. Ako vidimo na određenu udaljenost, da li to bilo 5 km ili 20 km ili 100 km, znači koliko god vidimo u daljinu, toliko vidimo levo i desno. Duplo toliko. Znači ako vidiš 5 unapred, vidiš 5 levo i 5 desno. A mi vidimo samo unapred, a levo desno ne vidimo. To je pitanje. A nije pitanje koliko je nagib na 100 km, na 111 zarez, koliko, nije ni bitno sad. Da, ok, Gile, super, hvala i hvala svima. Naročito mi se svidio ovaj primjer sa dva štapa i sa senkama. To možemo da ostavimo kao jednu od tema za sljedeći hang. Dobro, to je to, ljudi, ništa. Hvala svima na učestvovanju. Hvala svima na gledanju i hvala svima u chatu što su bili tu i hvala svima onima koji će gledati tek ovaj hangout na mom kanalu. Tako da eto, možemo da se pozdravimo sada kod mene barem. Ako vi hoćete, želite, možete da nastavite kod Gileta, Boba ili ne znam, Milana i tako dalje. Ja moram da vas pozdravim, pošto imam još obaveza i bilo mi je naročito mi je bilo drago što je bilo što nije bilo svađe, nije bilo vređanja, nije bilo ničeg lošeg. Svi su imali prilike da iznesu svoje mišljenja i otvorili su se teme za neki drugi put, za neke druge hangove. Tako da vidimo se drugi put. Pozdrav svima i hvala svima na gledanju. Pozdrav. Pozdrav.